tvoj teatar, matična kuća, počnu loše za tebe govori, stvarno je to isto jedan krug, počneš loše da glumiš to. Ja kažem, dobro, ja sam propala totalno, pa ja ću ići. Zaista sam mislila da završim kao neku školu za medicinske sestre i da da odem u taj posao. Iskreno to govorim. A onda, mislim, ima nastavak, onda me je Relja Bašić zvao iz Zagreba da radim kod njega. Rekao, vidi, Boga ti je, to je bila naravno stara Jugoslavija, on imao teatar u gostima. Rekao, vidi, oni pojma nemaju, sam ja ovde propala. Sam ja medicinska sestra. Zovu me tamo i ja sam otišla zaista i bila 2 godine kod Relje u teatru, radila divnog Čehova, svašta. I ovde nisam prekidala angažman i tako, mislim. To su sve neke ludila. Ima i objektivnog u tome, ima i stvarno objektivne istine, ali uglavnom sve u tvojoj glavi. Da. Leko, nevjerojatno, ti znam da ne voliš da gledaš